Pevati BG u kući, tačnije mi smo u njihovoj kući. Dobro nam došli. Hvala vam na gostoprimstvu. Nema problem. Hoćemo li na početku odmah da razgraničimo da li je kanabis droga? To jest, da li je vi smatrate drogom i da li bi mogla se smatra uvodom u teže droge, odnosno teške droge ako je ne smatrate drogom? Pa, kanabis je droga kako za koga? Dobro, da li je droga za tebe? Za mene nije, jer konzumiram već 20 godina kanabis. Da sam, na primjer, pio alkohol 20 godina, pa pala bi mi ruka. Istina. Ili cigarete, ne li Bože. Ne Bože. Tako da, kad se pogledam u ogledalo i nije baš neka droga. Sijaš, a? Pa znaš kako opojno sredstvo kao jeste, ali sad... Nije za svakog. Nije za svakog, da. Kao što ni cigarete... Nije nešto što možemo da koristimo bez ikakvog predznanja o tome, tako, kao alkohol, da kupimo ono i da tek kao... Tako je, slažem se, da. Treba opet neko nešto malo aktivno. Da budeš upućeniji, okej. Da, može svašta. Mikre je u jednom intervjuu lepo rekao da kada se govori o vašoj muzici loše, uvek se nekako lepi ta narkomanska etiketa i ljudi uvek nekako propuštaju da čuju koliko ste vi u stvari dobri poznavaoci kulture, recimo sporta, muzike, filma, istorijskih događaja, političke situacije. I sad moje pitanje je, da li je u stvari to tako uvek nekako kad te provale da duvaš, onda svi tvoji drugi kvaliteti padi u vodu? Ovde su se uvek na ovim prostorima glorifikovali stereotipi, tako da nismo mi krivi. Jesu, čemu upadneš u stereotip, svi kažu, eto ga, to je to, on je taj. Ali mislim da to nema veze. Mislim, ja se ponašam kada... Ali nama nije ciljna grupa publike koja će tako da nas da nas klasifikuje, tako da mi stremimo ka Hollywoodu. A da li to znači onda da vi na kraju... Damn! A da li to onda znači da vi na neki način se uopšte ne interesujete za ostatak društva i za uticaj taj neki koji... Pa nismo mi krivi. Da li može u stvari umetnost, uopšte bilo kakve vrste, muzika, film, da utiče na to da neko se odluči sad da proba vutru konkretno, zato što je to video... Nema nigde ništa, ničeg nego niko ništa ni probao. Pa okej, znaš šta, ako se narkotici, ne pričamo kao sad narkotici, ako se marihuana koristi za umetničke neke nagone, onda to je skroz okej. Uopšte i narkotici, jer umetnici moraju malo da probiju granicu, razumeš, normalnog, da bi neke sfere dostali. Korišćenje narkotika ovako u rekreativne svrhe, čisto je to. Da prođe nam, to je pre svega zloupotreba narkotika, silovanje. To smatra zloupotrebom. Ali te pitam nešto, da li je, na primjer, droga u umetnosti, znači ne u vrsti umetnosti kojom se vi bavite, jer vaša umetnost jeste donekle posvećena tome, je li tako, inspirisana narkoticima, između ostalog, ali da li bi, recimo, upotreba droga, bilo kakve vrste umetnosti, mogla da se smatra isto što i dopingom u sportu? Pogotovo kad je, recimo, ne znam, klasična umetnost. Zato što umetnost... Imaš ljudi koji jednostavno, zato, mislim, postoji različite droge, postoji alkohol, postoji neke stvari, sve to različito, svako drugačije dela, nije ista kategorija, nije ista. Da, nije umetnost i sport, čak i u novinama je kultura i sport, ona kaže. Ne treba mešati babi i žabe, to su predškolskom uzrastu. Not mix frogs and grandmothers, kaže. Dobro, kažete mi kakav je osjećaj i kako je moguće uopšte u državi u kojoj je zabranjeno govoriti o vutri, pevati o tome i raditi to tako javno, i da li ste nekad imali problema zbog toga? Dobro i ne. U ovoj zemlji se radi mnogo gore stvari. Gore nelegalne stvari. Imaćemo posle mislim. Dobro, recite mi, da li se možda sećate kada ste i na koji način prvi put saznali o vutri? I da li je to bilo, recimo, kroz obrazovni sistem, kroz muziku, film, u društvu, u školi? Primetio sam na televiziji da se dešava nešto. Ali, mislim, nisam ja kao vutra droga. Pučim se, puši, to za mene još kao klinac nije bila droga. Zna se šta je vudra. I kao krimi filmovima, Hollywooda smo znali, panduri kad naprave, razumiješ, otimačinu, ne ližu vutru pa je pljuju, nego lobe. To im je vudra. I, znaš, to je sranje zbog kojeg se radi sve čak. Vutra šta je, to je nekada bilo džabe. Ovdje čak. Zar ne? Ovo je, mislim, ipak je... Stavljeno na listu nedozvoljenih supstanci. Pa i... Tehnički gledano je
illegal, ali ima benefite i, ajde kažeš, i zdravstvene, a i nije tipa ono, uzme dune pa poludi i pobije sve. Stvarno to... Tako da ja mislim da može to neko možda ipak da se veze? Naravno što ne. Pa moguće, da, znam. Ja sam videla klince koji kolabiraju od 2 tima. Ja ih pozdravim. Dobro, to je trend, zavisi, pa to je to, za njih nije. I ja sam bio jedan od njih. No. Okej, ajdemo malo o početcima vašim. Kad ste probali Vutru prvi put? Drugi srednji, ali nisam u srednjoj školi. Koja je to situacija bila? Nego u naselju, kod mene. Pa ne znam, svi su purnjeli, tad je bila Vutra džabe, Ali trebalo je neko vreme da se skapira. Bila je Vutra jeftina, dosta jer su policajci držali neka polja dole koja su sada preuzeli kog Boga pite ko i povećali su naravno i cene svega, nebitno, neću da se postaviti da stvarno znam srž igre, stvarno nemam pojma. Ja te samo gledam. Tako da to i uopšte nije ni bio toliki tabu. Dobro. Mislim, nije ni sada, tek sad nije, ali je zakon postavio, tretirate kad te nađe sa tim kao da si ne znam nije šta uradio. Dobro, ali odmakli smo od početaka. Pa da, kažem ti, napolju sam bio sa mojim drugarima koji su već imali neke iskustva, ja i nisam, hoćemo li, hoćemo, a droga, ma nije droga, jesi siguran? Neće da se naučim. Ne može se naučiti, ne može. A da umrem kao? Si normalan peder. Nisam peder kao da je odmah i eto, i dalje nisam peder. Mislim, ništa prema gevima, ljudi. Ne, sve najbolje, Evo, Fred, kada si prvi put probao Vutru? Sve najbolje ljudi, lepo pričate, lepo hodate. Početak srednje škole, neka ekipa, nešto negde, neki haustori sam odzrpio i kao, ajde da vidimo šta kako. I ništa posebno sam polomio čips, Coca-Cola, pivo, sladoled. Da, to su baš oni efekti, oni izlikovčki. To je bukvalno za Pa ne, bilo je tad je bilo brest, to je za najstrožu ali generalno mislim da je tad bila slabija džidža nego sad. Pa nekako mi se čini da je bila prirodnija. Prirodnija, da, nije bilo ovako... Nije bila toliko podmala. Nije izgledalo ovako, da. Nisu je gajili ubrzano i kriviće, nego je bilo slovno livado. Nisu je džugrili toliko, da. Kažete mi, da li bi se vaš život puno razlikovao da ne duvate? Verovatno, da. Da, sigurno. U kom smislu? Pa ne znam, možda ne bi bio toliko sklon nekim stvarima kao što je muzika, filmovi i ostalo. Pa da, bio bi ruralan bi bio, glupi sportista. Ništa, no bad feelings to sportisti. Ne, bilo bi samo drugačije, ne znam kako bi bilo bolje. A da li bi možda vaš život otišao u sasvim drugačijem nekom smeru? Ko zna, može bi opet taj. Malo pre ste recimo prokomentarisali da se možda čak ne biste uopšte ni upoznali da nije bilo Vutra, da? Sigurno, jer su nas pre svega... Vutra vas je spojila. Pa između... Pa ili to nekog spoji, vrate, između ostalih substanci, da. Ali ljubav prema isto jednoj kulturi koja se zove hip-hop. Pa da, rap, da, u stvari rap je ta, da. Na vrhuncu kreativno. Apsolutno. Koliko ljudi u vašem bliskom okruženju duva? I da li je tačno da se duvači druže uvek ili isključivo ili pretežno samo sa duvačima? Ne verujem, razumiješ, možda u ovom gradu ne... Pa u našim godinama mi se već slabuje i družimo, samo radimo. Što ste vredni? Pa ne, time is money. Ali mi smo probili kliše i duvamo dok radimo. To je bilo dobro. Kanabis i kriminal. Vi sad u svojim pesmama o tome govorite na jedan vrlo zabavan način, međutim, koliko se zaista slažete sa idejom da svako treba da prodaje Vutru? Mnogi ljudi rade to, ajde da kažem onako iz očaja, zbog nekih neprilika životnih i sa apsolutno nikakvim predznanjem o tome. Pa pre svega mora da se Vutra legalizuje, ako ne medicinske, mislim... Da, to je prva stvar. Ne, prvo medicinski sve. Pa da, mislim ja bih legalizuju rekretnije svrhe, to bi pre svega bio. Postoji dosta modele, od ti Amerika sad kako funkcioniš, Amsterdam kako funkcioniš, mislim, mora i to postoje pravila. Naravno, napravi se tu za I to bi bilo najbolje u stvari za sve strane. Naprave se tu pravila, to nije najmanji problem, ali mora da se
vidi šta se tu, u stvari, šta se dobija time, a šta se gubi. Ja mislim da se dobija mnogo više stvari nego što... Legalizacija. Da, i to u rekreativnim sam. Ne, samo u medicinski je to ono to... Jer kad dobijate najbolju robu, onda u slučaju greške imate i najbolju prevenciju. Da. Samim tim kriminal bi bio mislim da bi to uništen 80%. Iskorenjan, da. Da, ne bi bilo... I sve bi išlo u državnu kasu, plus šta sve tu boji. Mislim, odnosno, koliko hapse ljudi koji nemaju veze, nisi čupo. Za joint, ja ih znam dosta koje su... Pa to su ozbiljni problemi, znaš. Tako da to pitanje može, znaš, mislim da treba da ga odgovorimo, ako se ikada desi neka apsolutna legalizacija. Dobro, a šta onda mislite? Tu postoje granice, mora postoji, ali Kapernaum možda je bila realna toliko 20 godina. Da ispod 20 ne može iko da kupi i da... No, ja sam... Kao da alkohol je. Pa da, 18. 18, pa da, ja bi se klinci oladili posle. Pa da, nikad, znaš, kad ti nije nešto... Jel mislite da bi legalizacija na neki način čak i smanjila broj konzumenata u smislu... Sigurno, ne bi bilo toliko tabu, ne bi bilo potrebe toliko da se ljudi cimaju za to. Da, a koliko mislite da recimo mladih se odluči da proba vutru i da nastavi da koristi, zato što je to kao taj neki, to neko kao slatko zabranjeno voće, kršenje pravila. Da, to je deo. Pa nije više kao da je slatko ako se, ako gledaju kroz tu prizmu kao slatko zabranjeno voće, onda će da pređu sigurno nešto jače. Jer ono treba bude slatko zabranjeno voće. Ovo je lifestyle. Da, to se slažem. To je religija, to nije doping, dobro, to sve će zlavo. Kako komentarišete prohibiciju? Da li je prohibicija nešto što je zaista imalo lošu nameru u smislu kriminal, ekonomija, farmakomafija i oro? Onda ili ovo sad skoro? Pa onda, zadnjih 100 godina ti je prohibicija, mislim, nikad ranije... Nisi vezan za Gigi? Da, Pa, znaš šta, ima... Ne može se kontroliše, znaš, proizvodnje ne može se kontroliše. I to je, mislim, problem glavni. Sad, to su teorije zavere, ali... Ne znam, mislim da... Ili je možda stvarno bila neka dobra namera? Pa moguće, mislim, ima i tu dobrih ljudi i pametnih ljudi koji imaju, znaš. A mislim da to dođe na kraju do stavova i do, kako se to kaže, obrazovanja i kako te neko odgajao. Znaš, ko manira, znaš, ljudi imaju predrasud, pogotovo stariji. Jer oni to sve stavljaju u isti koš i sve to ima najgore, znaš. E sad, to je toliko duboka tema, znaš. Da, mi tu stvarno možemo da lupetamo... Sve što imate da kažete, slobodno. Šta je zloupotreba kanabisa po vama? Pa postoji, naravno. Pa kad si, na primjer, policajac i otmeš vutru, i onda je prodaš opet. Jesi se ozbiljno zloupotreba. Evo, fratelj, imaš ti šta kod tebe zloupotreba? Pa ne znam sad, to što kaže neki postoji neki način na koji vutra može, samim tim što se konzumira, da se zloupotrebljava, recimo, preterana upotreba, ne znam. Pa pojedi 10 čokolada, pa vidiš šta će ti bude. Pa jasno. 5 litra voda, kao što uvredi. Na koji način su sve pripadnici kanabis kulture u Republici Srbiji diskriminisani? Pa, s tim što mora da ne mogu da konzumiraju. Da, prvo, ako je stvarno, nemamo čak ni prekršajni neku prekršajnu šansu, nego je sve odmah na krivičnoj bazi. Dobro, da. To su kazne stvarno drakonske. Moramo stvarno da klasifikujemo. Mora se, da se gleda. Napravno treba postoji neki zabran, ali treba postoji... Da se ne postoji neki limit, stvarno. Nisam siguran, stvarno ne znam ništa tačno o tim zakonima, ali mislim da je pre bilo drugačije. Da je postojala ta neka lična upotreba. Postojalo nešto što je imalo smisla, možda čak. Šta biste poručili onima koji koriste kanabis? Say hello to people. Pređi na vaporizer. Da se presele u Kaliforniju. Tamo je opuštenje. Tamo neće interventno da ih maltretira na joint. Ne znam ja šta da se desi. Poručio bi ljudima da beže iz Srbije? Ne bi ja, ako im je do vutra. Ne bi možda poručio da krenu da se bore za promenu zakona. Mogu da se bore koliko hoćeš. Ti kažeš vaporizer, ti si prešao na vaporizer, jel' tako? Koliko je zdravije? Da je nevjerovatno zdravije, milion puta zdravije nego joint. Pa ne znam, mislim da je bolje. Jeste, znam ja. Šmekerski je izgleda futuristički, posle 3000 i to. Šta biste poručili mladima koji se interesuju da probaju kanabis? Nek pogledaju prvo šta im donosi, a šta oduzima. Mogu da imaju problema u ovoj državi, mogu da imaju problema
Zbog toga? Zbog toga. Ozbiljnih problema. Da. Postoje zdravstveni rizici, isto. Naravno, ako im telo možda ne prihvata to. Koji ima neke To je ipak predispozicije mentalnih psihoaktivna bolesti. supstanca. Znači, trebali bi Nije to sad tek tako. obazrivije da pristupaju Pa sad, znaš šta. celom tom. Isto kao i mi. Okej. Šta biste poručili onima koji nam brane da koristimo kanabis? Da su pičke. Šta da im poručim? Sve ono, mislim, to stvarno nije za kameru. Dobro. Znaš, to se ne radi usmeno, čak to su više. Dobro, dalje. Dobro. neke veze. Znate da je kanabis lep. Stvarno? Da li mislite da rekreativna upotreba kanabisa je u stvari zloupotreba leka? Ili baš razdvajate tu medicinsku, duhovnu upotrebu neki zavod? Treba ljudima dati ono što hoće. Sa potpunom legalizacijom svega imate najbolju prevenciju. I najbolju statistiku. Svega, i najbolju. Svega. Svega. Ok, legalizacija ili dekriminalizacija, to si upravo odgovorio, legalizacija. Indoor ili outdoor? I indoor i outdoor. Yes. Omiljeni strain? Pa je uglavnom neki satira, U meni je sve jedno. Samo da Vikre je malo prokomentarisao da je svaka ista. Koji je vaš omiljeni način na koji uživate utru? Joint, bong, vaporizer, pipe, kolačići, ulje, blunt? Lepo. Vaporizer. Vaporizer, bravo za vaporizer. Hoćemo da preporučimo ljudima na kraju da pogledaju Moskrijev film i da vide kuda vodi život Udri Gudru na veselje. Pa ako ih ne mrzi, nek se publike uglavnom... Ne znam kada će bude na YouTube-u, znam da će to je sad. Neće biti na YouTube. Ja znam da je večeras u bioskopu i ja večeras idem. Večeras je u bioskopu Zvezda. Posle toga je after partije koji naravno ne mogu dođem zbog emitovanja serije o Džodžu, naravno. Hvala vam što ste pristali da razgovarate. Već je gotovo, pa stane mi se... Hoćeš da kažeš nešto? Možeš da kažeš. Yeah, I wanna say something to John and to Spike. Sve je u redu, ono, Šone... Skip, ti si tamo imao skip. Šone, pozdravi Jaco i zapalite jedan od nas. Ajde sad da pričamo malo o kokainu, brate. 100 godina.